Ajde još, ajde nešto domaće. Što, e, znaš ko je atomsko sklonište? Ajde vidimo što možemo. Ono, za ljubav treba imat dušu. To. Nije preglasno, a? Nije preglasno. Dobro, dobro. Bravo. Ubio si me. Pogodio si me u srce. Nisam mi baš izgledao, ali trudio sam se da govorim. Hvala ti puno.